Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV i evo, kao što sam obećao, uradio sam jednu kratku recenziju ovog Xiaomija Redmi Note 14 Pro Plus telefona. Nisam ga nosio kao moj primarni telefon i neću da vas lažem, 2 dana se družim sa njim, tačnije 2,5 dana se družim sa njim. Obavio sam sve moguće testove kao što radim sa svakim telefonom. Pošto ne igram igrice, sve benchmark testove, ove popularne sam odradio. Izašao sam napolje, u realnom radu snimao, pravio video zapise, bez ulepšavanja, bez nekih filtera. Kao što kažem za svaki model telefona, svaki koji izađe ne preporučujem da se kupuje. Vjerojatno je svaki preskup, ovaj zvanično još nije u prodaju u Srbiji, očekuje se uskoro da se pojavi. Moj prijatelj ga je platio oko 500 evra i samo tehnika, kažu u Nemačkoj je cena 500 evra ovog telefona, pa s obzirom na tu cenu su i moji komentari u recenziji. Da taj telefon košta manje, ne bi bio toliko oštar u ovoj recenziji. Nije mi cilj da se ljudi svađaju u komentarima, ja znam da su mnogi ostrašćeni, da su zaljubljenici svojih brendova. Ja na primjer trenutno koristim Samsung i znam da me mnogi napadaju zbog toga zato što preferiram Samsung. Proverio sam u Proximity, negde sam pročitao da je pravi, radi dobro, znači ubacio sam karticu samo da vidim kako se čuje i da li mu radi Proximity senzor, radi mu super. Zaštita na ovom telefonu je skroz ok, plastični je frame, sad ćete da vidite kako se vidi napolju. Kažu 3000 nita u pikova, evo pogledajte, napolju se skroz dobro vidi, mada je to zubato, ono zimsko sunce, pa nije počelo osvjetljenje na najjače. A u nastavku videa pogledajte moje viđenje softvera i hardvera ovog telefona, pa ćemo da damo na kraju neki zaključak o ovom telefonu. Uživajte u mojoj recenziji. Kao što vidite, ovaj Xiaomi nema Always On display, a ovaj moj buđevi Samsung to ima. Ajmo da vidimo kako radi čitač otiska prsta. Evo podignemo ovako. Radi brzo i munjevito, ajmo još jednom da probamo, pogledajte, ajmo da imamo Face Unlock. Radi munjevito, nemam zamerku. Ali pošto nemam pravi Always On display, to je za mene baš 0 bodova. Konačno su implementirali Gemini, isto kao kod Google Pixela, možemo da razgovaramo i na srpskom jeziku, tako da i to je skroz ok, naravno to je onaj iskvareni srpski jezik, ali tako je kako jeste. Radimo konačno i Circle to Search i to je jako lepo, to mi se sviđa. I onda sam hteo po moje navici da ubacim tako eSIM kao što sam vam pokazivao kako to radim na mom Samsung telefonu, pa da probamo da ubacimo eSIM preko Circle to Search ovako na ovom Xiaomiju. Isto sam sve uradio kao kod Samsunga, samo morao sam da pokrijem da vi ne vidite podatke i moj QR kod. I pogledajte, prc, nema te opcije kao što ima kod Samsunga, tako da, žali Bože, ja ne razumem, moj Xiaomi. Malo da simuliramo kišu i ružno vreme, sad ću ga isprskom vodom. Ajmo da probamo da otključamo telefon kad je mokar display. Nešto neće, boga mi, ni ne vidi me. Ajmo probamo još jednom. Ajde da obrišemo ovdje da je kamera. Da vidimo da će to da radi. Ma kaki, 0 bodova. Evo mokar mi je prste da ga obrišem da vidim kako sad radi. Ok, sad je to odradilo. Tako da eto, vidite kako radi u slučaju da pada kišica da ste na polju. Inače, bacio ga po pločicama, testiraju mu display, onako bacio ga na ravnu pločicu, ja bih volio da ga bacio na neki beton ovdje kod mene, ali pošto nisam ga dobio džabe da ga testiram, ne pada mi na pamet da ga bacim ni na moj laminat. Ajmo da vidimo što imamo od blotvera aplikacije, nisam obrisao ništa, evo pogledajte, ima dosta tih bespotrebnih gluposti, tih nekih igrica, tako da to moramo da obrišemo sve. Pogledajte sad ovo, šta se desilo sa telefonom. Zanimljivo, šta se zaključilo odjednom. Zanimljivo, eto. Samo sam hteo da ga hvalim, a on sam sebe izgleda userava. Evo ovako, ono što nam ne treba, znači prvo idemo ovdje, pa idemo uninstall, pa tako idemo redom da obrišemo sav taj bloatware koji ovaj Xiaomi je nama isporučio sa ovim telefonom. Kao što vidite, bloatware aplikacija baš ima dosta. Mnogi će pitati je li ima reklama. Ajde da uđemo u ovu security aplikaciju. Tu obično izleti reklama, ovdje i nema. Ajmo da pogledamo neku drugu, na primjer ono Mi video. Evo ovo. I još šta mi pušta ovaj. Mora sam da smanjim zbog copyrighta. Izbacuju mi neke gluposti teške.
aplikacija za puštanje video sadržaja Xiaomi-eva, to mi se ne sviđa. Ajmo da vidimo music onaj, da vidimo što ima tu. Evo reklamice, čisto za ljude koji pitaju ili ima reklama, ima ih koliko hoćete. To osvežavanja je meni namešteno po defaultu, znači nisam to menjao, znači možete ovako da odaberete da vam radi na 60 ili 120 Hz, ja to neću da diram, meni je to skroz ok. Evo ovi fontovi, možete da izaberete baš brdo fontova koji vam trebaju, koji vam odgovaraju, ali kao što vidite ovdje sa strane mnogi se plaćaju, pogledajte, znači nisu besplatni, 57 dinara, jedan font, tako da nema više niko babe džabe, ovi se svi plaćaju, znači ne vidim free. Što se tiče druge personalizacije, evo, ima raznih tema, wallpapera, to je ok skroz, kod Xiaomi nije kao kod Samsunga da morate skinete još 5 aplikacija, tako da nije baš tako sve loše. Ima ove dualne aplikacije, dualni space, kao što svaki Xiaomi ima i to je skroz super. Ovdje u čitaču otiska prsta vi možete da namestite ovo da vam odčitava broj otkucaja srca, to mi ne pada na pamet da se igram sa tim stvarima. Odlično što može ova memory ekstenzija da se ugasi, po defaultu je bilo namešteno, ja mislim na 6 GB, to treba ugasiti odmah, to je taka budalaština da nemam reći. Na svakom telefonu pa i na ovom Xiaomi, znači ovo je bukvalno manipulacija brojkama. Sa pola ekrana možete spustiti kontrolni centar, ovako da pročitate notifikacije, to je skroz ok kod Xiaomija i to mi se baš sviđa. Ima ovaj sidebar, što treba da ima svaki telefon, veliki i mali folderi, nema dupli tap, ali ima ovaj widget, tako da rešavamo gašenje ekrana, na duplo tapkanje možemo da upalimo ekran. Radi on, nije da nešto, ne radi da nešto secka koči, to nisam primetio, ali vidjeli ste sami, postoje tu neko ludilo, vidjeli ste, zaključao se onako i čista mira. Ajmo da vidimo da li ima kao Xiaomi 15 što je pokazivao samo tehnika, na primjer ova baterijska lampa, da li ima one dodatne opcije. Evo držim, ajmo da ugasimo pa još jednom. Na Xiaomi 15 ima, ovdje nažalost nema. Evo kao što ste vidjeli i ovo za pojačavanje i smanjivanje. Ajmo ovo za zvuk, nema ni tu ništa spektakularno. Sviđa mi se točkić za settings, nalazi se ovdje. Tako da to kod Xiaomija i nije toliko loše. Ima stereo zvuk, ovo dole ne smijem da vam spustim, mora da pustim ovo što je besplatno, no copyright. Da vidimo kako se čuje, ajmo da počnemo do kraja. Dole je pravi zvučnik, gore je slušalica poziva, to jest ima zvučnik, pardon. Boga mi mogu da kažem da gruva na maksimumu. Sad kakav je kvalitet, ja ne mogu to da vam dočaram. Nisam ja neki stručnjak vezano za zvuk, ali meni se sviđa. Baš se dobro, glasno, jasno čuje, što je meni i najbitnije. A i nije loša ova melodija, tako da bam bam bam. Ovo radi skroz ok. Zvuk je meni odličan. Ajmo da pokažemo malo te specifikacije. 12 GB RAM-a, Snapdragon 7S Gen 3. Evo, da pogledate verzija Androida. Da pogledamo ove testove koje sam radio. Ajmo prvo da pogledamo Antutu score. Da vidite koliko je napravio. Znači ovo i nije toliko loš skor. Otprilike može se reći kao A55 što pravi. Ajmo da pogledamo ovo, ovdje mene više zanima. Pogledajte RAM koji je LPDDR 4X. I pogledajte ovo UFS 2 tačka. Ovo je 2025. godina. Zašto Xiaomi? Ovo je sramota. Znači ovo je UFS memorija 2.1.2. Ovo je velika sramota. Ja stvarno ne znam šta oni misle i kako oni misle da se suprotstave konkurenciji koja ih šiša samo tako. Ajmo da pogledamo i ove druge testove, a pre toga da pogledate samo. Nema nikakvog zagrevanja i pregrevanja. 1,4 stepena je išlo gore, 3% išla baterija dole. Ajmo da pogledamo Geekbench. Ovo su vam brojke, koga to zanima. Ajmo da pogledamo i ovaj Wildlife Extreme stresni test od 20 krugova. Stabilnost je ok, ali su i ove brojke mršave do zla boga. Pokažem koliko sam napravio screen time-a.
Evo, 3 sata 52 minuta, uglavnom je to bio YouTube kamera 3D Mark Antutu, testovi, malo sam surfovao po internetu. Evo pogledajte, znači 68%, ovo je sve Wi-Fi, bez mobilnog interneta, nisam ubacio karticu, najvjerojatnije da ovaj telefon neću ni da koristim kao svoj, previše ima kompromise da bi ga ja nosio i cimo se, tako da verovatno može da izdrži jedan ceo dan. Nemam njegov original punjač, punio sam ga sa nekim zamjenskim punjačem i mogu da vam kažem i to je išlo brzo i sa zamjenskim punjačem. Imam neki GAN punjač od 68 W, tako da nije išlo maksimalnom brzinom koliko on može, ali brzo se je punilo. Šta vam kažem, evo, baterija sigurno može jedan dan da izdrži bez problema, to ja garantujem, jako ga nisam nosio kao primarni telefon, zato što mobilni internet mnogo više troši nego Wi-Fi, ali dobro, šta je tu je, neću da slažem, tako je kako je. Da vidimo kakve su te famozne kamere, kao ovdje na kutištu piše 200 megapiksela je AI kamera i sad to čovjek možda pomisli šta je to, to je čudo božje. Pogledajte kako izgleda ovaj kamera blok, onako budže, ali kad stavite ovu silikonsku masku to anulira onako, tako da skroz ok izgleda. Evo, aplikacija kamere, standardno Xiaomi-eva, pokazat ću vam u nastavku kako ovaj telefon pravi slike i video zapise, prosto je meni neverovatno u 2025. godini, na primjer, ako smo uključili 4K u 30 fps-a, pokrenuli snimanje, pogledajte ovo, znači ja ću sada snimam u 4K i već snimam, a nemam mogućnost da prebacim na ultra široku kameru ili da zoomiram, to znači jednostavno nije moguće, to sam probao i u Full HD-u i u 720p, evo pogledajte, jednostavno nema tu mogućnost, ja to ne sjećam se da sam vidio i na jednom telefonu u zadnjih par godina, tako da je to jedna velika sramota Xiaomi-a, ali u nastavku pogledajte kako je telefon pravi slike i video zapise, pa ćemo da damo neki sud o ovom telefonu. Evo, snima Redmi Note 14 Pro Plus Full HD u 60 fps-a. Nažalost nemamo 4K, evo sunce iza mene, idemo malo prošetamo da vidite kako to radi ovaj Redmi Note 14 Pro Plus. Nema laži, nema prevare. Evo, lagana šetnja. Pa da vidite kako to radi. Teški su uslovi, sunce iza mene, kao što vidite. Na displeju deluje lepo sad, vidjet ćemo. Evo, zove me komšija da se snima. Evo, snimna glavna kamera 4K 30 fps-a, nažalost nemamo 60 fps-a, evo vidim ko moj komšija, moj prvi komšija. Šta radiš, komšija? Evo, demonstriram kako se montiraju lanci za vreme padavina, odnosno snega koji je malo veći, pa da stavimo lance. Znači, očekuješ sneg? Pa, može da bude, mora da budemo u pripravnosti. To, komšija. A i radi reda na putu i pravila poštovanja, da malo da ne kočimo saobraćaj ako nemamo lance. Tako je, komšija, živ bio. Tako da ide vrlo... Evo, sad snima ultra široka kamera, ali ona može da snima u Full HD-u 30 fps-a. Tako da, i to je ograničeno baš onako očajno, šta da radimo, tako je kako je. 2 puta zoom, 4K 30 fps-a. Evo da vidimo koliko može da zoomira. 6 puta zoom. Evo, to vam je to. Da vam pokažem, imamo i ovaj dualni video. Kome je to zanimljivo.
Pa vidite, smrzo sam se hladno za medalju, ovaj debil me dobro nije zgazio. Bože, Bangladeš moj. Snima Redmi Note 14 Pro Plus 4K 30 FPS-a, noć, teški uslovi. Ajmo da vidimo kako on to radi. Ajmo malo da zoomiramo. Da vidimo koliko može. Malo je magla i smog. 6 puta. Evo, to vam je to. Ajmo malo da pročitamo još. Pogledajte kako izgleda taj lens flare. Ali magla je prilično očajno deluje na ekranu telefona. Baš deluje gadno. Ali to je to. Full HD, 60 FPS-a. Noći teški uslovi. Evo, bukvalno sam ispod ove ulične svetiljke. Ajde da se okrenem. Da vidite kako to izgleda. 60 FPS-a. Ajmo malo. Full HD, 30 FPS-a, da vidimo je li malo bolje. Pošto je 60 FPS-a i kod mnogo boljih telefona je očajno. Evo da vidite kako izgleda. Poprilično je hladno. Evo, nema laži, nema provere. To je to. Ajmo da ispuštavimo ovaj dualni video, kao i preko dana. Šta da vam kažem? Meni ovo delo je očajno. Pogledajte ovu svetiljku. Pa to žali Bože kako izgleda. Ovo još nisam vidio. Ovo meni delo je odvratno. Nemam pojma. Snimao sam sa mnogim telefonima i sa dobrim i sa lošim, ali ovakav lens flare, ovo nisam vidio. Šta vam kažem? 25. godina Xiaomi izbacio najjači Redmi Note model. Pa ovo je bruka i sramota. Ako ste vidjeli kako ova kamera pravi slike i video zapise, ja nemam tu šta previše da dodam i da oduzem. U današnje vreme, u dobrim uslovima napolju, kada je lepo osvetljeno, svaki telefon će da napravi dobre fotografije i video zapise, ali uveče kod mene u ovim teškim uslovima pokazuje se stvarno kamere. Meni su kamere katastrofalne, ako ste vidjeli sami, znači ništa nije montirano. Znači isto večer sam snimao i one fotografije gdje možda vidite količinu magle, ali video zapisi su katastrofalni, ispada da se prst pred okom nije video, što nije bilo realno. Znači noćno video snimanje je katastrofalno i prosto ne mogu da verujem da ne može da se prebacuje sa senzora na senzor, to još nisam vidio na mobilnim ni mnogo jeftinijim telefonima. Ekran je ok, vidjeli ste kako se vidi na suncu. Pošto meni telefon koji nema always on display nije onaj potpuni pravi, nemam taj pravi doživljaj, evo 10 sekundi samo radi, tako da za mene je to 0 bodova. Najavili su 3 godine Android ažuriranja, oni i dalje na Androidu 14, to znači da već u startu oni kasne sa Androidom, tako da ne znam šta bi vam rekao, znači on je trebao da izađe sa Androidom 15 pa da nude 3 godine Android ažuriranja, oni već u startu vas varaju za jedan Android. Znam ja da to nešto nije mnogo bitno, ali eto, mnogi to nude kao reklamno, pa eto, čisto da napomenem. Mada konkurencija nudi mnogo više, evo Motorola, ono koji sam skoro snimao, Edge 50 Neo, nudi 5 godina Android nadogradnje. Ima ok bateriju, ima brzo punjenje, bez punjača naravno, ali moram da napomenem, stvarno je dobra baterija i sa mojim zamjenskim punjačima ja sam to vrlo brzo punio. Zvučnici se baš lepo čuju, ima ovaj infracrveni senzor što nemaju mnogi telefoni, ima dualne aplikacije, dualni ovaj prostor, kome je to dobro, to nemaju mnogi telefoni, obratite pažnju i ovi najskupi to nemaju. Sad, procesor je takav kakav jeste, on je bukvalno za te pare, ako košta ovaj telefon oko 500 € sramotan, znači taj procesor je bukvalno na granici nekog rada, vidjeli ste neke bugove, znači meni nevjerojatno bilo. Mada ima zaštitu, kažu, bacaju ga po pločicama, ne znam, lupaju s njim sve i svašta, ja to ne bi da radim. Malo sam ga prsnom vodom, eto, čisto da vidim i sam kako to radi. Pa vidjeli ste, ništa nije namešteno, radi onako kako radi. Kada se pojavi, sigurno će cena da mu ide vrtoglavo dole, tako da budite strpljivi, nemojte odmah da ga kupujete. Loše strane ovog telefona, sad opet kažem, ja ne znam koja će cena da mu bude, pretpostavljam, ako bude kao u Evropi oko 500 €, to je telefon stvarno za izbjegavanje, za 500 € vi možete nađete mnogo zbiljnije telefone. Eto, konkretno, Honorove neke modele, Poco ili Samsung modele i Motorola
kidaju, ja mislim, ovaj Redmi Note 14 Pro Plus. Meni posle Redmi Note 10 Pro telefona nijedan Redmi Note se ne sviđa, da vas ne lažem. Žao mi je što je ta Redmi Note serija taka kakva jeste, ali to je to njihovo štancovanje modela. Pošto ovo nije plaćena i sponzorisana recenzija, sačekajte kada dobiju ovi, što ja kažem, plaćenici, znači sponzorisane recenzije, pogledajte kod njih kako će oni da predstavaju ovaj telefon i njima u komentarima pišite i pitajte ih za ove stvari koje sam ja naveo, znači i za plastiku i za nemanje always on displeja, nedostatak bežičnog punjenja, slabašan procesor, malu podršku, ove neke bugove koje sam vam ja pokazao, pa pitajte njih, neka oni pokušaju da vam objasne. Ako ste pak ljubitelji Xiaomija, pa bolje uzmite onda Xiaomi 14 od prošle godine ili T seriju, znači Xiaomi 14T i T Pro kidaju, znači ovaj Redmi Note, ne znam po kom osnovu bi neko uzmeo Redmi Note seriju pored takih sjajnih telefona koje sam ja snimao i pokazao sam vam. Da vas ne bi više davio ljudi, ako vam se svidio video lupite like, ako nije lupite dislike. Uglavnom napišite neki komentar, mene zanima i vaše neko mišljenje i odgovaram skoro na 99% komentara, jer želim da znam vaše neko mišljenje. Podelite ovaj video, tako pomožete rad moga kanala. Vidimo se u nekoj od sljedećih recenzija. Puno pozdrava od Sarpija.